Lila i tajno more. Zatvori oči. Udahni duboko. Slušaj. Zamisli more i jedno veliko more. Voda je tirkizno plava, talasi su tihi kao disanje, a na dnu, između školjki i korala, svetluca nešto što drugi ne mogu da vide. Lila je devojčica koja ima 7 godina. Kosu upletenu u 2 pletenice i naočare sa okruglim staklima koje su joj klizile niz nos kad bi trčala. Volela je more, obožavala je more. Svakog leta, dok bi se druga deca prskala u plićaku i galamila, Lila bi stajala malo dalje i gledala. Gledala u talase, gledala u nebo, gledala u ono što drugi nisu ni primećivali. Male meduze koje svetlucaju, ribe koje plešu ispod površine, u oblake koji izgledaju čudesno. Lila je primećivala sve zbog svojih naočara. Ali tog jutra na plaži nije bilo lepo. Maja i Sara su se igrale na pesku. Gradile zamak, najveći zamak na svetu. Drugarica Lila im je prišla. Mogu li i ja? Upitala je. Maja je pogledala Saru, Sara je pogledala u Maju i rekla, ne možeš. Naš zamak je za princeze, a princeze ne nose naočare. Lila je stala na trenutak i osjetila je nešto čudno u stomaku, kao kad slomiš igračku i čuješ kako puca. Princeze mogu da nose naočare, rekla je tiho. Ne mogu, rekla je Sara, okrenula se i otišla. Lila nije znala šta da joj odgovori. Polako okrenula se prema vodi, što dalje od zamka i Maje i Sare. Sela je na jedan veliki kamen i skinula svoje naočare. Sve je postalo maglovito. Talasi nejasni, nebo je bilo mutno, a more samo jedna velika plava mrlja. Vratila je svoje naočare na oči. I onda je videla nešto. Nešto između talasa, baš tu pored njenog kamena. Provirila je jedna mala, okrugla, zelena glava sa velikim sjajnim očima. Bila je to morska kornjača, ne veća od Liline šake, i na nosu imala je nešto. Lila je nagnula glavu da vidi bolje. Kornjača imala sitne, isto tako okrugle i providne naočare kao Liline. Ti nosiš naočare, rekla je Lila iznenađeno. Naravno, odgovori kornjača, mirno, kao da je to najnormalnija stvar na svetu. Zovem se Biserka, a ti? Ja sam Lila. Zašto plačeš, Lila? Lila nije ni primetila da su i suze klizile niz obraze. Dodirnula je svoj obraz i zaista bio je mokar. Ma nisu me primile u igru. Rekle su da princeze ne nose naočare. Biserka je razmislila pa je odgovorila. Hoćeš da ti pokažem nešto? Dođi za mnom. Zaronile su zajedno, a more je primilo Lilu kao da je oduvek bila deo njega. I tamo dole, na dnu, videla je nešto zbog čega je na trenutak prestala da diše. Grad, pravi grad, od korala, školjki i morskog stakla, sa kulama i mostovima, ulicama po kojima su plivale ribe duginih boja. Šta je ovo? Šapnula je Lila. Ovo je tajni grad, reče Biserka, i vide ga samo oni koji imaju dobre oči. Ali ja imam naočare, znači moje oči nisu dobre, rekla je Lila. Biserka se nasmejala polako i mudro kao prava kornjača. Slušaj, naočare ne nosiš zato što oči nisu dobre. Naočare su tu
zato što oči vide previše detalja, previše lepote i treba im pomoći da sve to drže zajedno. Lila je gledala u grad od korala. Znači ja vidim više od drugih, mnogo više, reče joj Biserka. Zapitaj se, koja od vas 3 drugarice primetila da oblak iznad plaže liči na kolač? Pa ja, nasmejala se Lila. Koja je od vas 3 videla da u plićaku ima 5 riba, a ne samo 3? Opet ja, reče Lila i prvi put tog dana osjećala se ponosno, a ne tužno. Kada su se vratile na površinu, sunce je već bilo visoko. Maja i Sara su se i dalje igrale kod zamka. Jedan deo bio je srušen, talas ga je odneo. Sedele su i gledale uništen zamak. Lila im je oprezno prišla i upitala: mogu li da vam pomognem? Maja je gledala u nju, pa u zamak. Kako, Lila? Vidim gde je pesak najčvršći, odgovorila je. I vidim odakle dolazi sledeći talas. Znam kako to da popravimo. Gradile su zajedno zamak sve do zalaska sunca. Zamak koji su napravile bio je 3 puta veći od onog prvog. Kada je došla mama po nju, Maja je prišla Lili i rekla joj: žao mi je što sam rekla ono za naočare. U redu je, prihvatam tvoje izvinjenje. Princeze su nosile naočare, samo su ih skidale kada se fotografišu. Počele su zajedno da se smeju. Te noći Lila je ležala u svom krevetu i mislila na tajni morski grad i na ono što joj je drugarica Biserka rekla: tvoje naočare su deo tebe, a ti si najlepša devojčica koju sam ikada videla. Lila je zatvorila oči i sanjala more. A sada je vreme za tvoj san. Možda kornjača Biserka dođe i kaže ti nešto najlepše. Laku noć.